nećete odustati, neće vas pokolebati. Pa naravno, evo, ja mislim da je to jedna, duboko sam ubeđen da je to jedna plemenita misija. Instrumenti nisu u mojim rukama, osim toga da želim čvrsto da pomognem kliničkom centru u tom pravcu. Ja se neću pokolebati, nisam se pokolebao ni 5. aprila 1992. godine, nema razloga ni sada. Kakav god bude ishod, mi ćemo se boriti za klinički centar, za naše bolesnike i za građane u Bosni i Hercegovini.